sada su ponovo počeli pregovori, bili su prošle nedelje, danas su prepodne bili naši predstavnici na pregovorima u ministarstvu. Prisutan je, na oba sastanka je bio prisutan i predstavnik Agencije za mirno rešavanje sporova Kulić i dogovoreno, ja imam informaciju da je dogovoreno da se ne izlazi u javnost sa nekim informacijama dok se ne postigne neki dogovor, odnosno sporazum. Stigo je, ja mislim, preporuka da se ne smanjuju plate na ovom prvom delu, da se vidi umeđu vremenu, ako dođe do nekog dogovora, onda neće biti ni umanjenja plata. Od ovih škola koje su bile do sada u štrajku, sada je jedino Bora Stanković prešao na 45 minuta. Oni su imali borine dane, oni su tada zamrzli štrajk, međutim nisu ga očigledno ni odmrzavali, nastavili su da rade normalno. U ovim ostalim školama za sada, po zadnjim informacijama od jutros, situacija je ista.